Za godine, a ni poznavanje engleskog jezika nisu prepreka, ova dama to potvrđuje. Pa tako i dodela diploma škole web novinara prvoj generaciji značajna je, jer predstavlja rezultate velikog truda profesora. Koliko su polaznici škole naučili, odraz su njihovi blogovi, koji su ujedno i portreti svakog pojedinca, a od njih samih zavisi kako i na koji način će u budućnosti u svojoj profesiji primenjivati stečeno znanje. Tih generacija će biti, nadam se, mnogo, i to profesionalnih novinara, raznih godina starosti, kojima će ovo obrazovanje omogućiti, pored redovnog posla, samopredstavljanje u javnosti, a i još brži pristup informacijama iz celog sveta. Web novinarstvo tek dolazi i u budućnosti će potisnuti klasično štampanje novina koje je skupo i zahteva glomazan aparat. Zaključimo, nije sramota da se dokazani profesionalci, uprkos podmaklim godinama, podvrgnu učenju. Ovo vreme zahteva neprekidno usvajanje novih tehnologija. Bravo, to se zove permanentno obrazovanje. To se... Treba razviti veliku aktivnost u redakcijama, da novinari, osvedočeni novinari, dođu i da nauče web novinarstvo. Jer, oni će raditi i tamo, ali i ono drugo. I to će im mnogo pomoći u profesiji. Veliki trud je bio, čestitam. Bilo je bombardovanje s ovim. Da, nije zadovoljstvo da neko vaše godine rasvjetova. Pa sam nešto naučio. Da, da. Hvala. Miša, nećete mi meni da čestitate? Čestitam vam puno. Evo samo. I mnogo sam naučila, vašem trudu se zahvaljujem. Hvala vama, bili ste... Trudili smo se kako smo mogli. Bili ste se, uspeli ste, napravili ste blog. Ćao. Hoćeš da kupiš? Gotovo. Uzmi, ne uzmi. Ćao, Maćo, gotovo.